kriva. Da ja nisam rekla onu glupost ništa da ovdje se ne bi dogodilo. Znala sam da ne bi vam pobiti to kuhano vino. Znala sam. Nikad ga inače ne pijem. To mi je bilo prvi put. Prvi put u životu eto što se dogodilo. A samo sam htjela biti kao i svi ostali. Da bar jednom ne budem neće ne pati vrijeme. Pa sam pristala. Popila se to kuhano vino. I mislim, nije uopće bilo toliko loše, ali poslije toga sam se sjećala nekako drugačije. Sve to samo izašlo iz mene. Taj dan kada nisam bila ni svjesna da je to tajno. Tek kad su svi počeli vikati, nisam shvatila što sam rekla. Da sam obećala da neću i da Elena zapravo uopće ni ne zna. I sad se sve to dogodilo i Boris mrzim, sigurno. 3 sata. 3 sata sam imala dečje i uspjela sam to zezniti. Ne, ni Elena sam gledala. A? Roman, pa nije onako kako se čini, sve to ispalo skroz pogrešno. Da, bila sam tamo. Svašta se dogodilo. Ne, ja te jednostavno ne mogu, žao mi je, ne mogu. Logično, ko bi drugi bio kriv nego ja. Fino se slaže ono života ovdje, jel da? Jel bitno? Jel ikome važno jesam li to učinio ili nisam? Svima bi bilo lakše da jesam i slučaj zadržen. Ja obavim nekoliko razgovora s pedagogom, napiše emotivno pismo Romanu o tome kako ima teško djetinjstvo i kako ne može kontrolirati svoj bijes i kako mu je jako žao i to bude sjajna priča o pokajanju i iskupljenju i bla bla, živjeli su sretno do kraja života. Evo, zapišite slobodno da sam ja. Da je jako kriv. Jer je jako uvijek kriv. I onako nikog nije briga. Nije ni mene. Više me ni za šta nije briga. Pustite to. Mislim da nema smisla da se ići više ko petlja ovo. Ljudi su rekli previše toga što nisu trebali. Sve je zbog kontrole dogodilo se to što se dogodilo. Proći će. Trenutno ovo je bitnih stvari o kojima svi trebamo razmišljati. Sve ovo jednostavno treba zaboraviti. Ništa se nije dogodilo. Bar ne nešto o čemu smo trebali razgovarati. Ovo, ništa, nezgoda. Žao mi, ali ne, nema više ništa za reći. A u staroj školi nije uopće bilo isto. Žao mi. Ne, moram. Ne moraš, nije vrijedno. Ja sam ga udario i žao mi je. Ja ne znam što mi je došlo, ja nisam takav. Stvarno mi je žao. Ja sam Roman. Ja sam Roman. Rekli su mi da si glavna.
da, tako nekako. Ili ja treba početi da plešiš? Da, ja ti prvo. Gle, ne znam što znači da plešiš. Mislim, otkuda znam, ne se možeš priključiti, tako da prvo ne vidim što znaš. Da, božim, što želiš vidjeti? Daj mi prvo podijeljati. Dobro, ajde sad to isto, ali skrižim. Ali daj za ovdje. Dobro, ovo nije baš obračunac. Okej, mislim da je dosta. Mislim da je dosta. Eto, sad znaš da ti znamo plesati, iako nismo vaši. Da, vidit ćemo. Znam da me niko pretjerao ne voli u školi, ali što ja tu mogu? Ili mislim da sam bahata jezičava, ali ja samo ne želim prešutiti, ne želim se pretvarati. Oni koji me stvarno znaju, znaju kako sam zaista. Jako ih znam. Jako je moj najbolji prijatelj Mišo Drbić. Za razliku od drugih curica, ja sam se voljela penjati na stabla i igrati rad. Jako su tad sve druge curice išle na živice, jer si meni. Nijako ljudi baš pretjerano ne vole. Valjda ima taj pogled koji ljudi odbija i jer se drži za sebe. A meni je jako poput brata kojeg nikad nisam imala. On kuži koliko mi znači ples. On zna da je to prva stvar u kojoj sam se u potpunosti pronašla i prva stvar za koju sam u potpunosti sigurna da mi dobro ide. Mm-hmm.
Hoćemo danas krenuti u druge polovice. Da, razmišljala sam malo doma. Mislim da bi bilo bolje da prije ovog skoka ubacimo ovaj drugo. Ajde, gledaj, probaj. Slavili smo moj 18. rođendan i mislila sam, svi ćemo se opustiti i možda saznam, možda mu priznam ili što već. Htjela sam da Roman zna da mi se sviđa, samo nisam znala kako. Jako da dođe malo, morate nešto pitati. Htio sam napokon reći ljudi što osjećam. Da mi nedostaje. Ne samo kao prijateljica, nego onako, kao netko bez koja ti dani nemaju smisla. Ej, ja tebi moram nešto reći. Ajde, ti prvi. Ma reći ti, ali ti prva, htjela si ga nešto pitati. Da, vezi Romana, bio si upravo, sviđa mi se. I da, znam što sam rekla, da bi me starci ubrali da se spetljam s njim, ali nekako ne mogu prestati misliti o njemu. On ti se sviđa. Da, znam da čudno zvuči, ali da. Pa ti nemaš pojma o njemu, o tome kakav je on, što je on? Pa ko je tebi drago, tebi takve stvari nisu bila nikad bitne. A kako možeš biti tako slijepo? Ja sam mislila sam bar ti prijatelj. Znala sam da će ta večer biti važna. Sve volila tome da Boris i ja postavimo par. Mislim, držali smo se za ruke kad bi večer šetali, poljubili smo se već nekoliko puta, ali htjela sam da bude službena. Hej, što da piješ? Kuhano vino. Ima i za mene malo. A što je za mene, ja nikad ne pijem. Neću uvijek ja biti party breaker.
Ej, malo lakše s tim. Ima toga još. Planirao sam pitati Minu da mi bude djevojka. Bilo bi lijepo da se sutra sjećaš da sam te pitao da mi bude djevojka. A pitao si me, jer ja sam sigurno da jesi. Upravo te pitam. Užasno sam se vesela tom rođendanu. Mislila sam da će me Roman tada doživjeti drugčije. Ne samo kao prijateljica. Baš mi se posrećilo večeras. Nadam se da će se posrećiti tvoj sestri. Dokle god je moja sestra ne igra, palo na pamet. Pa ona je Roman bi bili baš slabak par, ne misliš? Domaš, čemu ti pričaš, kakav Roman? Pa Elena je zaljubljena u njega. Elena, ti Roman! Makni se od mene, želi da se petaš s njim. Baš sutra je! Ne želi da se petaš takvim ako što ovo. Ne mogu vjerovati da si toliko zade, ti mislim te. Ali Elena, Boris je čini zade Roman. Znači, ne može biti, uopće nije od tome svakog. Boris zna da je Roman. O čemu ti pričaš, tko je Roman? Mirna za čepi! Pa vi cure niste normalne, pa zar nitko osim mene ne zna da je on gej? Zato sam otišao iz stare škole. Dovoljno je da počeš plesati. Da obučeš tajce za ples. I odmah si gej. Peder, pederčina. Nema kako me nisu zvali. Jedno vrijeme sam čak i prestao plesati, ali već je bilo kasno. Nikome više nije bila važna istina. Pa sam nastavio. Ves mi je neki ispušni ventil i koncentriram se na korake i sve to. Jednostavno se ne zamaram sa problemima i negativnim situacijama. To je samo ono što sam čuo. Tako se pričalo o njegovoj staroj školi. Ne znam što da mislim. Cijeli svoj život sam mislila da sam nešto što nisam. Mjesta sam na Borisa što mi nije rekao. Rekao je mirni, a meni nije. Mrzim se, za sve sam ja kriva, samo sam trebala šutiti. Sad ni Amena ni Boris više ne pričaju sam. Bio sam ljut na Mirnu, mislio sam da nam je uništila život. Sad sam ljut na sebe i Elena ima pravo znati baš kao i ja. Prva proba nakon rođena bila je koma. Niko s nikim nije htio razgovarati, čak niko nije htio ni pogledati, ali audicija i koncept su bili pred vratima, morali smo nastaviti vježbati, te šao vas dobro. Cure, čekamo su gledali, što ste nam zauzeti mjesta. Čekajte sa živom. Sad ili nikad.